najavljen je kao sat i prikazuje vreme. Vreme koje mu šalje upareni telefon, a koji dobija info od lokalnog mobilnog operatera. Valjda se operater povezuje sa atomskim satom u Frankfurtu ili barem sa tačnim satom na internetu. Lagan i lepo dizajniran Huawei Watch GT jako liči na ranije analogne satove. Crn ekran u stanju mirovanja ga odaje da se radi o digitalcu. Ima dva tastera sa desne strane i ekran osetljiv na dodir. Narukvica je gumena, ali može lako da se zameni kod sajđije. U prethodnom periodu imao sam mogućnost da istestiram novi Huawei Watch GT, pametan sat i u isto vreme fitness narukvica, ono što će meni biti bitno da vam predstavim i iznesem svoje mišljenje oko ovog pametnog sata. Prvo, opšti utisak jako je lagan, apsolutno mi ne smeta tokom fizičke aktivnosti i ima veliki displej sa dobrom rezolucijom i dobar je odziv, što znači da sat je konstantno u sleep modu i jako lepo reaguje samo na pokret ruke. Od osnovnih funkcija koje su potrebne da bi se pratio jedan trenažni proces, puls konstantno pokazuje i jako je dobar. Poredio sam sa merenjem palpacijom na vratu, dosta je precizan, pored toga pokazuje distancu, pokazuje taj pace, takozvani tempo, odnosno za koliko vremena ćemo preći jedan kilometar. I to su neke najbitnije stavke što se tiče samog treninga. Poseduje i svoje programe za početnike i za napredne vežbače, odnosno trkače, gde za napredne trkače čak pravi program za polumaraton i za maraton. Pored toga ima i fat burning ili program za regulaciju telesne težine, tako da ono osnovno što vam je potrebno da bi pratilo vaš trening, sat apsolutno posjeduje. Naravno, ne bi nikad tu izostavio i prisutnost trenera da vas uputi u neke stvari što se tiče trenažnog procesa da bi sve u svemu najlakše došli i najbrže došli do željenih rezultata. Problem sa pametnim satovima je autonomija, robusnost i težina. Ovaj model je prevazišao sva tri izazova i zadao domaći konkurenciji. Nakon nedelju dana korišćenja, baterija nam je na 65%. Da, napunili smo ga jednom pre 7 dana i ispraznio se za trećinu. Druga jako bitna stvar je robusnost ili njena odsutnost u GT satu. Dimenzije su mu jako privlačne i na ruci lepo leži. Još nešto, laganje. Jedva da ćete ga osjetiti na zglobu. Ono što je bitno, ovakva jedna savremena tehnološka spravica možda bude, kao što sam rekao, dobar pokazatelj vaše trenažne aktivnosti. Međutim, određivanje programa kao i korekcija izvođenja samih pokreta ostaje ipak za ljude koji se time bave i kojima je to struka. Kao što sam rekao, tokom vaših trenažnih aktivnosti daće vam dobar odgovor o tome u kom smeru ide vaš trening, što je jako bitno da ne dolazi do nekog nepotrebnog rasipanja energije, nego da ste fokusirani na to da radite na pravom putu i da što racionalno, odnosno sa što manje napora, dođete na kraju krajeva do željenog cilja. Što se tiče nekih funkcija u komunikaciji sa telefonom, kao pametan sat, on dobija notifikaciju o tome, o propuštenim pozivima i o porukama. Može da se napravi notifikaciju ako želite da primate poruke sa društvenih mreža, međutim nema mogućnost odgovaranja. Znači, ne možete da pričate preko telefona, niti možete da odgovorite na poruku. Što do nekle, za neke predstavlja manu, meni što se tiče sporta, i nije to neophodno. Tako da sve te funkcije vezano za sport i za fizičku aktivnost, sat ovo što ima, a osnovno je u pitanju, apsolutno dobro funkcioniše. Nema mogućnost nekih dodatnih aplikacija da se instaliraju. Opet kažem, meni nije neophodno, eto, svesmisleno i toga da neki put platimo nešto što nam i ne treba na kraju krajeva, tako da te neke nepotrebne aplikacije koje bi eventualno mogle da se dodaju, meni stvarno u ovom slučaju što se tiče ovog sata ne smetaju. Da bi ga koristili, potrebna je instalacija Huawei softvera na komandnom telefonu i nakon svih podešavanja u aplikaciji, sat je spreman da vas služi. Što se tiče samo korišćenja treningu, pre svega je namenjen za te aerobne aktivnosti. Nećete dobiti ništa od nekih bitnih informacija što se tiče treninga snage. I kao što sam rekao, različiti su programi dizajnirani za taj aerobni deo. Ima opcije čak i da se, za treninge koje se rade unutra i napolju, pa do toga čak i varijante nekog planinarenja sa različitom nadmorskom visinom. Pokazuju vam u jednom momentu i vazdušni pritisak, tako da eto, to neke informacije koje mogu da budu interesantne, ali opet nisu toliko relevantne i bitne za vašu trenažnu aktivnost.
Nedostaci sata su što je to zatvoren sistem. Nema dodatnih aplikacija niti maski sata, osim onih što vam ih je dao proizvođač. Upravljanje je moglo biti lakše, mogli su tasteri da se rotiraju ili tako nešto, ali ukupan utisak je sasvim prihvatljiv. Nadamo se da će u skorije vreme unaprediti aplikaciju i ponuditi još mogućnosti. Možda neku igricu.